ste poveli? Pa, vi ste kompletno došli. Eto! Posle godinu dana, opet na isto mesto. Opet na isto mesto. Jel jedva čekaš? Jedva čekam, Boga mi, da se oslobodim i da ga vidim. Kako si? Dobro, jedva se krećem. Tako da... Se puno ugojila? Pa, manje nego sa kostom. Sa njim sam se više ugojila. Ali dobro, s njim sam imala za ostale kilograme, tako da... A dobro, skinut ćemo, trenirat ćemo. Ti teško? Jeste mnogo, Boga mi, poslednjih mesec dana baš, pošto on zahtevan, ne možeš da ga ne nosiš i to prosto nemoguće, mali je. Tako da, bilo je izazovno, ali evo, stigli smo na kraj puta. Ti teško sad ga ostavljaš? Ko će da ga čuva? Mnogo, baš sam se rastužila, tu su tetke, tata... Dede, babe, tu su svi, čuvaće ga, ali ja sam se baš navikla, nismo se nikad razvajali. Tako da, dobro. Je li ideš na carski rez? Ne, carski rez, da, zakazano, tako da, da. Mala je razlika da bi bilo nešto sad ovog puta drugačije, tako je. Nemam uopšte ništa. Nisam ni sa kostom, ja sam operisana od toga. Ja imam samo strah od brownila, ništa više bukvalno. Dobro, lepo izgledaš. Hvala puno, da. Mene, ja kažem, trudnoće prolepšaju jedno dva stepena, sigurno. Jer ako ide sam auto, može. Kaži mi ime za bebu. Kiril. Kiril će se zove, da. K. Ko je to odabrao? Pa timski smo odabrali, odabrali smo sinoć, definitivno. Da. Mislili smo da ćete se roditi. Imali smo Kiprijana, imali smo Kiril, Kozmu. Kozma, da. Kozma, nešto na K, lepo. I onda se dogodilo nešto neverovatno, da je jedan čovek... Da, našli smo nekog, kad sam kucala sinoć kao značenje imena, našli smo bukvalno da je neki sveštenik, kad je bili monak, nemam pojma, da je rođeno ime Konstantin, kao Dražen Konstija, da su ga prekrstili u Kirilu. I kažem, evo ga, to je to, ajde, znak. Ne, on voli da peva. On voli... Bata. Bata. Daj poljubac. Daj poljubac. Daj poljubac. Svima, ajde. Ajde, pa sa srećom. Hvala vam, pa da se čujemo. Važi, važi da proslavim. Da, ja ću da slavim celu noć. Spremio sam majice. I tako. Dobro, tebi četiri, te. Kristini drugo. Tako je. Tako je. Je li to kraj ili Nije, imamo nameru još jednu. Devojčicu jurimo, ako uspemo, ako ne. Ja mislim da će biti još jedan sin. Pa nema veze. Evo, šalje vam poljubčić. Ništa, neću da vas zadržavam. Sa srećom, da super prođe. Lagano, što se kaže. Da ste živi i zdravi. E, pa da se vidimo kad izađeš. Svako dobro, čao. Čekamo te kad izađeš. Važi. Obavu. Češ samo da spariš mi kod možda.